Zanima me mišljenje gospodina Miroljuba o borovnici. Da li ona stvarno važi za najzdravije voćke? Za borovnicu moraš da pitaš Vojislava Šešelja, on je stručnjak. On tačno zna koja biljka treba koliko puta da se jede. Tako da, sjeća se kad sam s njim bio u jednoj emisiji na Happy televiziji, onda on počeo da nabraja biljke. Ova biljka se pije ujutro, ova se jedno parče štrudle s makom, ne znam, i tako dalje, tako da Šešelj. Kao, da, teško da se odbiti. Ali čovjek pobedio rak, pa ti sad vidi. Pa da li je to istina? Ma istina, kako nije. Ili kao ovo... Ne, pobedio je on rak. Mislim, on je pobedio rak, mislim, ti kad vidiš, on tamo intervju drži na stolu mu ceđena pomoranđa. Mislim, on sve pomalo jede. Pa znaš, jede ovo, on, ovo, je, pa jede on i slaninu tamo. Razumeš, jede on i slaninu i svinjsku mast i njegovsku pršutu. I sve on jede. Razumeš, ali vidi se da koliko toliko naš vodi računa, ono, čita nešto, jedno čita sve i svašta, ali razumeš, pije ceđenu pomoranđu, tako da Šešelj. Jer pazi, on jeste da ovako, znaš, ima stomak, ali ja sećam se kad sam ga vidio zadnji put na Happy televiziji, znaš, on je čovjek preko 2 metra. I on kad sedne, razumeš, na fotelju, onda, znaš, ispadne, znaš, ima veliki stomak. Ali on kad ustane i kad hoda, znaš, kakav je on, brate? Ko medved, brate, ogroman. Tako da on kad ustane i kad hoda, njemu se ne vidi toliko stomak. Ozbilj ti kažem. Nego on kad sedne, razumeš, onda mu se tako napući tu stomak. Inače, on ovako, kad ustane, mislim, imao stomak, ali ne izgleda, nije to toliko. Jer on je korpulentan, on je ogroman. Školki on, ja mislim da on ima, pa ima, brate, 130 kila, 100%. Ali 2 metra, školki je, brate. Tako da, borovnica je dobra biljka, ali mnogo važnije biljke su pšenica, kukuruz, ječam, raž, ovas. To su najvažnije biljke, a borovnica može, ali nije centralno pitanje.